radovi na trgu počeli su odavde, ona strana tamo isto dosta loša, ono gde su one ispusti s onim gvozdenim rešetkama. Pa da, uređuje se kompletan taj prostor, dakle od ovde, od OTP banke, tamo do banke Inteza, nekih preko 4000 kvadrata je u pitanju. Skidaju se, dakle, te stare kamene ploče, rade se nove instalacije, biće promenjene i potpuno instalacije za buduću rekonstrukciju doma vojske, dakle, zamislimo ovu priliku kada se rekonstruiše trg, da zamenimo i sve te instalacije, dakle, za potrebe doma vojske. I ugrađivaće se kasnije betonske ploče tipa ekskluziv, dimenzije 20x20 cm. Radit će se novi odvodni kanal, dakle ovaj postojeći kanal se skida. Ovo je tu. Tako je, radit će se novi odvodni kanal za odvođenje atmosferske vode, nova javna rasveta, mobilijar, dakle sve ono što treba da ovaj trg bude ovog kanala. Ajde, pita mi to, ja sećam, ovde nivo, jedan i drugi nisu isti i tu veoma često su podrumi u prodavnicama ovim poplavljeni. Govorilo se da su različiti nivoji zbog toga. Sad kad se rade ovi veliki radovi, je li tu može nešto da se uradi ili ne? Pa ne, gledajte, ispod betonskih, odnosno ovih kamenih ploča, vidite da postoji sloj betona, dakle, voda s te strane ne može da prođe, da probije dole. Stvara se, odnosno pravi se novi širi kanal za odvođenje atmosferske vode i ja verujem da će problem odvodnjavanja biti kvalitetno rešen. Ne, mislio sam, znate na šta, tamo kod, u domu armije podrumi plave. Ovde dok je bio, sećam se, 1. maj, polet, uvek su žalili, dole ima mnogo vode, pa su rekli nivoji su različiti, ne znam koliko ste vi u toku s tim, pa sam mislio sad kad se ovako kopa, da se eventualno nešto istorijski, da tako kažem, promeni. Pa u tom smislu ne, projektant je sagledao, dakle, postojeće stanje i na taj način reči odvodnjavanje vode. Ja zaista ne znam ovaj problem koji, o kome govorite. Odnosno, čuo sam ja, ali u ovog trenutka neće biti tretiran taj problem. Da. Dobro, izvođač radova ko je? Izvođač radova je konzorcijum firmi iz Ćuprije i Paraćina, na čelu sa firmom Transkop. 40 miliona je vrednost ove investicije. To je, dakle, projekat, da kažem, koji se realizuje u dve faze. Prva faza je, znate, ono, bilo uređenje ulice Branka Radičevića i one pešačke zone. Ovo je sad druga faza tog projekta. I ugovoreni rok je 60 kvadratskih dana. Radovi su krenuli u subotu, tako da vjerujemo, nadamo se lepom vremenu i verujemo izvođačima da će uspeti da završe ovaj posao. Kad je rok da se završi? 60 kvadratskih dana. 60 dana. Evo šta tu još je detalj interesantan. Vi napravite ugovore sa firmama koje su vam Pirot. Oni uzmu podizvođača odavde. Zašto se ide preko Male Krsne? Zašto naši građevinske firme ne mogu da dobiju posao? Jer nemaju uslove, ne ispunjavaju uslove ili šta je problem? Mogu budu podizvođači, a ne mogu budu izvođači. Na ovoj javnoj nabavci se samo ovaj konzorcijum firmi javio. Zašto se nisu javile firme iz Pirota, zaista ne znam. Ono što izvođač je u obavezi da ispoštuje, dakle, projekat, da ispoštuje ugovoreni rok, da angažuje potrebno, on je prilikom konkurisanja dokumentovao raspoloživost mehanizacije, raspoloživost radne snage i to je bio jedan od uslova konkursa i to je, kažem, ispunjeno i on je pristupio radu. Zašto se nisu javile druge firme, ja zaista ne znam. Nisu bili uslovi da neki ograničavajući za druge firme. Bio sam u subotu ovde i pitao radnike, video sam radnika komunalca, ajde zbog ovih ploča, ovi drugi su pirotska firma, neću da je pominjam koja. I imam informaciju da lavovski deo zarade uzme izvođač, a ovo ima neka crkavica. Opet ponavljam, to je do samog izvođača, mi u to ne ulazimo. On je prilikom konkurisanja, dakle, dostavio onaj potreban... Ovde nema njegovih radnika? Za sada nema, ali biće... Biće ih. Biće ih. Ovo je ploču dogovor sa gradskom upravom, one koje mogu da se iskoriste, koje su, da kažemo, cele i zdrave, se odlažu u prostorijama, odnosno komunalcu, za njihove dalje potrebe prilikom uređenja nekih raznih površina, a ono što je neupotrebljivo ide na gradsku deponiju. Dobro, ove ploče nisu loše, mogu se upotrebljavaju. Pa uglavnom da, pažljivo se skidu koliko je to moguće i veliki deo tih ploča već je smešten u... Kad su postavljene? Ja zaista ne znam taj podatak, ali mislim da ima više od 20 godina sigurno, a mislim da i blizu 30 godina. Dobro, tad kad su postavljene, se smatralo da će to da drži dugo ili... Pa, to morate pitati neke nadležne iz tog vremena, ali mislim da su, što ja znam,
ipak je proteklo dosta vremena i kao i sve u životu i to traži rekonstrukciju i zamenu. Pregazilo je vreme. Tako je.